Fenomenalno, hvala. Kad vam treba da vas oporavi, da nastavite da radite punom parom, tu je princ i sredi kosu i sve ostalo da vas malo dovede u red. A ovde je i Marija. Dobro mi došla, zato što danas ispred Shopstera predstavljamo nešto za čišćenje. Ako želite da lepo očistite sve, Marija, izvoli, ti znaš. Evo ovako, mi smo danas tu da predstavimo proizvode koji su za čišćenje kuhinje. Počet ćemo recimo od Axel Inox koji vrlo lako skida kamenac sa inoksnih površina. Možemo direktno na površinu, a možemo naravno i na krpu ili sunđer šta već koristimo. Jako jednostavno za upotrebu, znači prebrišemo površinu od inoksa, zatim isperemo i naravno na kraju suvom krpom kako bismo postigli željeni sjaj. Evo kao što možete da vidite. Zatim? Takođe, ukoliko imamo problem sa masnoćama i sa mrljama na šporetu, kao što verujem svaka domaćica ima taj problem, imamo Axel abrazivnu kremu. Znači, takođe možemo upotrebiti malo jako proizvoda, s obzirom da je dosta koncentrisana. Prebrišemo površinu koja je masna. Nakon toga isperemo. I kao novo. I kao novo, sija se, tako je. Naravno, na kraju, za konačan sjaj, suva krpa. Ono što želim da pomenem, ukoliko su tvrdokorne masnoće u pitanju, naravno imamo Axel s Grasso. Ja verujem da svako domaćinstvo ima ovaj proizvod kod kuće, nema potrebe da ga nešto dodatno predstavljamo. Klivaju glavama, da. Tako je, svi ga već koriste, otklanja i najtvrdokorniju masnoću. To je kad smo bili u kuhinji. Jeste, tako. Zatim? Kad završimo deo sa kuhinjom, naravno, ukoliko želimo da potpuno naša kuća zablista, naš proizvod, Axel podovi, samo trenutak, dovoljan je jedan zatvarač u 3 litre vode. Dobro. I sad može slobodno ceo studio što se mene tiče. Može, nema problema. Kreni od početka do kraja. Moram da naglasim da ono što je jako važno, to je vreme. Danas naši proizvodi su tako napravljeni da za jako malo vremena skidaju sve nečistoće i takođe Axel podovi za fenomenalan sjaj posle čišćenja. Dobro. A tu je i za kupatilo? Tu je i za kupatilo set. Naravno, korišćeni su parfemi najpoznatijih svetskih proizvođača, formula koja se zadržava jako dugo na tkanini. Verujem da je svakoj domaćici to bitno, znači ne samo da bude omekšana, već da veši miriše. I to bi bilo to. Naravno, mi smo doneli i poklon za našu divnu publiku u studiju. Evo, izvolite. Naravno, sve ovo do Shopsteru, dakle ne morate da idete do prodavnica, ne morate nigde, sve što poželite nađete na Shopsteru, našoj najvećoj online prodavnici i direktno dolazi kod vas. Evo, izvolite. Kućni prag.